Ajde, dotaknite to. Ovako. Dotaknite. Je. Bravo, ovako, mak, ovako. Mak, mak, ovako, čuješ? Ovako. Alo. Ajde, ovako. Jes, pobjeda. Pobjeda, pobjeda. Ovo bi dva vrha. Živa dobro. Nuša, kak je bilo? Jel puše sad? Opiši situaciju. Jako puše, to je bilo dobro. A? Jel si izokrenula gležanj negdje? Nisi, mak, koliko si puta pao? 13. Ti si na broju 13 puta. Ali lakše sad nego dok si bila trudna. Je lakše. Dobro, ok. Ajde. Vidimo tamo u daljini. Kornić. Opa.
Mogu bi možda čak i naći vikendicu. Ali neću previše trumirati, jako malo baterije imam. Evo, samo da se zna. Ogre na ovo, znači 3 km sati 7 minuta, jako puno. Ali piše da, 189 metara, nadmorske, Veli Vrh. Bili. Sad idemo. Mak. Tamo idemo. Tamo. Ne znam. Ide piše. Se spojiti cestu. Znači na kraju je ispalo da sam ja išao po asfaltu, a vi da ne možete bez off-road. Ali ono, gledali smo trnje. Dečko! Dečko, kaj si to našao, dečko? Aha, za tenkove neke. Prototenkovska.
Protutenkovska, ajde. Ovo je tvoja. Da, dobro, ne može tata držat i pušku i kameru i evo za kavicu. Ajmo, dečko. Idemo, dečko. Spojili smo se, vraćamo se. Daj više. Ajde, makni se Marta. Ajmo. Ajmo. Daj, molim te opet. Baš da. Gotovi smo. Daj opet. Na brzinu. Evo nas kod auta. Bilo je lijepo iskustvo. Opa. A? Da, podbrdica. Kola. Jesi ti bio pao? Jesi, pao si dok si trčiš. A? Ovo plaći. Od čega je to? To je bio od gor. Od goriva. Jesi škarniste? Ne znam baš da je to škarniste. Ja? Ja? Ti misliš da sve znam, a? Nemo mi postati prepametan sam. Dobro? Može, Marta? Tata. Da ćeš slušat tatu dok ti drugi put kaže nemoj Mak trčat jer ćeš pasti. Kao što si malo prije tamo pao i podero koljeno. Mogu? Može? A ćeš slušat tatu drugi put? Ej, ostaje sad. Sad. Čekaj. Čekaj. Opa! Je, pa kud se guraš? Oprosti. Evo, oprosti. Čekaj, daj njoj vodu. Ne, nije čas. Ima, evo, popila je vodu tamo. Odiš, evo, baci se unutra. Dobro. Staričice. Ok. Podjela programa u 16 sati. Sad je 16 sati, idemo na ručak. Bili, vidjeli, okusili.